Predsjedniče, kakav je budžet opštine Bojnik za 2017. godinu? Pa vidite, mogu vam reći da je budžet za 2017. godinu skoro 100 miliona bolji nego što je bio za 2016. godinu. Znači, same investicije su doprinjele tome jer, vidite, ne možemo da radimo i da gradimo, da kažem, nove projekte ukoliko ih ne budemo planirali u budžetu. E sada vidite, tu se javlja problem oko prihodne i rashodne strane. I ja sam to prošli put na Skupštini pričao ljudima da kupovinom saniteta, samo jedan običan primer koji je koštao 4 miliona i 400 dinara, mi smo dogovorili kupovinu u 4 rata po 1 miliona i 100, ali morali smo 4 miliona da predvidimo u budžetu. I onda vidite, u novembru, u decembru ide po jedna rata od 1 miliona i 100, a druga i treća, znači u januaru i februaru. Ali mi moramo da imamo ta 4 miliona, moramo da damo dozvolu, prosto rečeno, tom direktoru da izvrši nabavku, da kupi to vozilo, bez obzira što nećemo istog dana da damo ta 4 miliona. Tako da sada, kada obuhvatimo naš taj projekat koji je realno bio na 300 miliona, 290-300 miliona zavisi od prihoda i od tih poreza koji sada su, da kažem, u decembru malo veći, trebamo dodati sredstva Evropske unije, kao što su IPA fondovi, evo, prekogranična saradnja sa Bugarskom, mi smo tu obezbedili u dinarskoj protivrednosti skoro 70 i nešto miliona, a tiče se dva projekta koja su, znači, i za Srbiju, za Bojnik i za Bugarsku. Međutim, mi smo u tom projektu vodeći partner, tako da će sav novac ići preko našeg podračuna, a mi ćemo proslediti to bugarskoj strani. Moramo da imamo predviđen taj novac, jer mi ćemo to sukcesivno u toku 2017. godine da dobijamo. Zatim tu je novac od 12 miliona progresa, tender, trebamo, sve je to u stvari završeno, samo je sada u pitanju ono vreme za žalbe koje je predviđeno i ja sam u situaciji da vam kažem da do kraja nedelje ili početkom naredne godine, znači, potpisat ćemo ugovor na nekih, rekoh, 14 miliona, jer 12 miliona je učešće progresa, 2 miliona opštine, a tiče se, znači, dovođenja zdrave pijaće vode u mesnoj zajednici Gornje Brijanje, negde otprilike oko 186 domova, sa, da kažem, i onim vodomerima koje će dobiti na poklon svako domaćinstvo. I mislim da je to jedan lep projekat, jer na taj način, što se tiče donjeg dela naše opštine, donjeg područja, kako ovde kod nas građani to znaju, imamo infrastrukturu zdrave pijaće vode završenu skoro 100%, ostaje nam još Kamenica ovde koja je u blizini i Donje i Gornje Konjuce, od većih mesnih zajednica, tu nam ostaje posle Granica i Ćukovac i mi smo završili sa zdravom pijaćom vodom sve ono što je potrebno da naša opština ima. Koliko će iznositi budžet za narednu godinu? Za narednu godinu budžet biće negde oko 474 miliona. Tu ću da vam kažem i to da smo planirali kupovinu fabrike ovde 21. maj i izgradnju industrijske zone u Kosančiću. Jer vidite, cela priča se svela na to, da kažem, novo rukovodstvo, sada rekonstruisano, kako god nazvali. Mi smo se dogovorili da ta industrijska zona je jako potrebna za našu opštinu, jer moramo da imamo nešto što bismo budućim investitorima ponudili da dođu kod nas. Agrobiznis zonu isto, znači, taj projekat nam ide preko progresa, naše su, da kažem, samo, naši su uslovi, komisije, šta želimo, gde da se nalazi, i sada smo malo preradili tu biznis zonu, jer ima zainteresovanih ljudi koji traže jednu površinu od 5 hektara, a naša je dole površina 53 hektara i mi tu želimo da imamo 4 parcele po 5 hektara i jednu od 33 hektara koja bi bila ta agrobiznis zona, gde bi bilo potrebno da se bavi nešto, znači, poljoprivreda, stočarstvo, bilo šta, pa neka prerada, a ovamo ove 4 zone da budu, da kažem, odvojene, ko želi da dobije. Međutim, šta trebamo da uradimo? Potrebno je, znači, uraditi kanalizaciju, dovesti vodu i postaviti adekvatne trafostanice. E, to je ono čime ćemo da se sada bavimo i da se, da kažem, ozbiljno
pripremimo za izradu tih projekata, jer možemo da konkurišemo kod naših ministarstva da nam investicije, da nam pomognu, odnosno daju prosto novac za takve stvari. Da li to znači da će, da tako kažem, prioritet u budžetu za narednu godinu u stvari biti i podsticaj razvoja poljoprivrede? To je posebno. Imamo fond za razvoj poljoprivrede i mi smo sada za podsticaj poljoprivrede namenili 5 miliona dinara. Ove godine je bilo 2,5 miliona, sad idemo na 5 miliona, jer vidite, to su stvari koje smo, da kažem, realno planirali, jer ono što ljudima namenimo želimo i da ispoštujemo. Sada smo davali žensku telad umatičenu, ono, simentalske rase, 20 smo kupili ove godine, pa smo davali ljudima podsticaj za kupovinu mašina u vrednosti do 1000 eura, naša je bilo 30%, smo mi vraćali ljudima. Zatim, 50% smo subvencije davali za pčelarstvo, tu smo imali subvencije i na kreditne linije, kreditne zaduženja, građani su mogli, znači, da podignu kredit od 50 do 120 hiljada dinara na godinu dana i toliko su bili u obavezi da vrate, a mi, one, da kažem, troškove kredita i kamate, sve naš fond plaćao i opština. Tako da i tu negde oko 50-ak ljudi, po mojim informacijama, podiglo kredit za 2016. godinu. Dobro, koji su još planovi za narednu godinu, a koje ste stavili u budžet? Pretpostavljam da je neka infrastruktura i nešto. Pa vidite kako, ranije, ja moram da spomenem vreme, da sam već jedan put bio predsednik u neko vreme od 2008. do 2012. godine i iskustvo koje sam stekao tada mi govori da aerodrom koji je bio u Bojniku, vojni aerodrom, imao sam problema, više prijeva, ne znam ni ja šta, sve se izdešavalo oko toga, nije bio u našoj nadležnosti i mi sada smo hteli tu industrijsku zonu da vidimo koja se nalazi u Kosančiću i gde imamo podršku, da kažem, ministarstva, bili smo gore i sve to odradili. Međutim, radi se o tome da ova fabrika ovde koja se nalazi na domak Bojnika 21. maj, to je, da kažem, jedan istureni pogon holdinga Rakovice iz Beograda, je sada u tom stečaju i treba da se proda. Mi smo napisali pismo o namerama da želimo da budemo zainteresovani, da je kupimo kako bismo nešto ponudili. Nešto slično kao što se desilo u Lebanu i sa ekspertom. Pošto znam da Lebanska opština treba to da kupi i da bude vlasnik. Mi smo to već dogovorili, kažem vam, u rukovodstvu opštine i to će svakako da nam bude prioritet kako bismo kupili. A evo jedna, da kažem, informacija što se tiče mašina koje su bile u toj fabrici, nas se to ne tiče. 15. januara biće licitacija tih mašina, pa ko želi neka izvoli, neka kupi. E, mi ćemo da se javimo na onu drugu licitaciju kad bude prodaja, da kažem, te fabrike, same zgrade. Da li imate nekakve podsticaje možda za zapošljavanje mladih, za otvaranje novih radnih mesta? Pa davali smo i te podsticaje, mi smo imali, znači, dva projekta za podsticaj, po 160 hiljada smo davali za ljude koji su sami, znači, otvarali svoje preduzeće, zatim smo imali podsticaj za stručnu praksu, 22 pripravnika, evo sad u toku januara, ja mislim, završava svoju jednogodišnju praksu, tako da tu i sada smo planirali 3 miliona podsticajnih sredstava za 2017. godinu iste namene, s tim što planiramo nekih 4 miliona nacionalne službe ili države. Tako da imamo malo veći iznos tih sredstava kako bismo zadržali te školovane ljude ovde kod nas. Jer to nam je u stvari i prioritet, jer svi smo svesni da iz godine u godinu stanovnika je sve manje i manje na ovim prostorima, ali rukovodeći se time da malo poljoprivreda, malo neko radno mesto, neko iz porodice, jedan da radi iz porodice, pa to znači za tu porodicu, a kamoli da niko ne radi. Jer moram se nadovezati na priču i pomoć u kući, geront domaćice, staračko stanovništvo, to je za naše građane od izuzetne koristi. Jer stvarno su staračka domaćinstva, ljudi različito gledaju na to, međutim imam utisak da su ti ljudi navikli na taj razgovor i tu negu tih geront domaćica i mislim da je pametno da to postoji.
I to će sigurno postojati. Eto, sada imamo 24 generalna domaćica koje rade, pokrivaju teritoriju, prosto rečeno 80%. Svako može da, od starih ljudi može da se prijavi. Ko ima penziju, koja je valjda, mislim, preko 13.000 dinara, možda plaća neku nadoknadu mesečno od 800 do 1.000 dinara, nešto sitno zbog goriva i tih troškova. Inače, sve ostalo je besplatno. Koliko opština finansira rad tih gerontodomaćica? Kako je to rešeno? Pa, gledajte kako, pošto je ranije, opet u ono moje pređašnje vreme, bilo 32 gerontodomaćice, a kada smo došli u rekonstrukciju vlasti sa Ivanom, zatekli smo 0 gerontodomaćica. I onda smo krenuli sa tim, angažovali smo 4-6, onda smo pisali jedan projekat u ministarstvu i oni su nam za širenje programa, znači to je kao neki pilot program, opet oživljavanje programa, dali su nam nekih 1.870.000 za još jednu grupu gerontodomaćica i mi smo odmah to duplirali, povećali, tako da sada, kao što rekoh, imamo znači 24 i 1.870.000 je para državnih, a sve ostalo je iz opštinskog budžeta. Ja se nadam da će i tu biti, imam da kažem informacije da ćemo ove godine dobiti više tog namenskog novca, jer smo dosta drastično povećali broj tih gerontodomaćica. Dobro, koliko Beograd u stvari shvata probleme koji postoje u Vojniku i koliko su institucije države spremne da pomognu i opštini poput Vojnika? Pa ja mislim da sada uopšte gledajući i politika premijera i sami ste svedoci da je na neki način akcenat na jug Srbije, da ipak da se malo posveti pažnja, da se neka fabrika izgradi i ovde, i vi znate da je fabrike znači otvoreno i u Surdulici, i u Hanu, i u Vranju, i da kažem evo u nekim ovde u Doljevcu, u bližem okruženju, tako da mislim da nam je tu i šansa, jer pogotovo kada su investitori zainteresovani, da ne kažem, sami su došli tu preko raznih prijatelja, država je ta koja će da nam pomogne. Samo sam ja hteo i bili smo kod državnog sekretara Dragana Stevanovića sa Italijanima pre jednom mesec dana i dogovorili smo se, jer vidite, javi se problem, poljoprivredno zemljište u Kosančiću treba da pređe u građevinsko zemljište, pa onda te saglasnosti, pošto je sama ta površina od 53 hektara nije ni državna, nije ni opštinska, nego ispada naših je 15 hektara, njihovih je 30 ili okvirno, tako da i te namene trebaš da odradiš. I drugo što je vrlo bitno, bitno je da su to nove stvari za nas, kao i ovaj program sa Bugarima, IPA program, znači to su stvari koje nismo radili do sada i znam jedan put bilo je nekog prigovora kada smo bili ispod crte da kažem, pišite, kaže, žalbu, ma mi ćemo da pišemo, nego kažite nam gde smo pogrešili, kako, gde da pišemo žalbu, u koju poziciju smo se, da kažem, manje snašli i to. I sada vidite da i sa tim ljudima iz Italije, iz Nemačke ne možemo mi da razgovaramo bez države i bez tih poticaja, jer postoje programi za koje država daje poticaj, a ima za koje ne. I nije isti poticaj za sve. Ajde, sada je baš ovaj zapis. I zato vam kažem da moramo i imamo podršku sigurno države i ja mislim da će da biti to i bolje. Trenutno ste u fazi opremanja sportske hale. Vojnik je posle dužeg vremenskog perioda dobio sportsku halu. Da li dobijete nekakav novac i sa strane ili za opremanje ili se prosto opština snalazi u tom delu? Vidite, mi smo imali akciju, to jest projekat Završi za početo. Ta sportska hala se gradi 20 godine, neka vremena, i sami ste svedoci šta se sve izdešavalo, ali sada govorimo o finalu, država je pomogla, da kažem, završetak sportske hale sa 14 miliona dinara, naše učešće je 2 miliona dinara, to je bilo znači da završimo elektrifikaciju u hali, postavljanje trafostanice, zatim sistem za grejanje i rashladni uređaj koji su ventilacije tamo, što je ono što je bilo potrebno. Tako da je ta faza završena i sada smo mi tu, znači na domaku
dobijanja upotrebne dozvole. To će, nadam se, da bude privremena dozvola na godinu dana, ali je stvoreni su uslovi da sve to sada imamo kako treba. U toku su otklanjanje nedostataka koje, da kažem, firme koje su izostavili, nisu radili kako treba. Evo, prošle nedelje su radili one hidranti i postavljanje, da kažem, onih creva za te hidrante i PP aparate. Video sam da su to sada, to je završna faza što se tiče toga. Mi kao lokalna samouprava smo izdvojili 2,5 miliona dinara za kupovinu koševa, mreže za odbojku, zaštitne mreže. Zatim postavljali smo neke strunjače na onim stubovima od betona kako ne bi došlo do povrede sportista. Tako da, eto, u januaru mesecu, znači slobodno, to sam najavljivo više puta i govorio, da prva investicija koja će da se desi u januaru biće kupovina onih plastičnih stolica, sedišta u hali, jer to nam je ostalo. Imamo ženski odbojkaški klub koji je, da kažem, na drugom mestu završio sada ove kvalifikacije i sada se očekuje da tri prvoplasirane ekipe iz našeg okruga se takmiče sa tri ekipama iz Pčinjskog okruga i valjda prve dve koje budu kasnije idu u viši rang, što iskreno se nadam da će to da bude i sa našim, da kažem, klubom iz Bujnika, jer vidim da deca imaju što veću volju sada u hali dole, rekviziti su, da kažem, baš ono moderni, po standardima, ništa nije, da kažem, to sve nismo štedili na to, jer propozicije su propozicije i tako. Semafor prošli put je bila jedna utakmica i koliko je to njima zadovoljstvo bilo što i semafor je pušten u rad i sve to. Stvarno jedan lep užitak za omladinu i ja mislim da ćemo tokom zime makar organizovati neki turnir čisto da ih za vreme zimskog raspusta opet dovedemo u sportskoj kali. Koliko je važno za razvoj opštine Bojnik ova ideja o klasteru Radan, znači umrežavanju opština koje su oko Radan planine, sa Kuršumlijom? Pa to mi je želja iz 2007. godine. 2008. godine smo krenuli potpisivanje, da kažem, nekih memoranduma, nas pet opština i sve to, pa evo sada smo ponovo bili pre u Sirinskoj banji potpisali to. To je dužina puta od 25 km koji je potrebno asfaltirati, uraditi da bi Bojnik imao, znači, vezu sa Prolom banjom, sa Đavoljom varošu. Jer ranije, kad kažem ranije, mislim na vreme pre 50 godina, iskren da budem, da je autobus Jug Ekspresa išao iz Leskovca u Prolom banju baš tim putem. E sada, ti putevi gore su malo urasli, malo u lošem stanju. I ja mislim da je to stvarno dobro, jer vidite, ja sam to isto razgovarao sa premijerom kada je vlada bila u Nišu, to mi je bio, da kažem, jedan od prioriteta taj put i sistem za navodnjavanje koji želim da bude u vlasništvu opštine i da bude pod kontrolom, da bude uvek, da kažem, pod pritiskom vode i da svako može da koristi po želji, a ne da tamo ventili budu polomljeni i da se utrkuju ko će prvi da pusti. Mi pustimo neka taj sistem, ljudima da izađemo u susret, ali gde su ventili polomljeni, tu ide velika količina vode. I sada onaj čovek koji navodnjava svoju njivu, ovaj drugi čovek ima poplavu njivu. I onda tri dana pustite vodu, pa isključite, pa opet pustite tri dana drugi krak, pa ovamo. Ali nije to to. Nije to to. Drugačije kad imaš ti, da kažem, taj sistem uvek, na sigurno. Naše želje su da postavimo i drvene bandere, ne mora da budu betonske, ali drvene, neka ima i struje u tom. To su 500 hektara ljudi, površina zemlje, znači u komasaciji. Zemlja, da kažem, prve klase. Pa mogu da imaju svoje plastenike, pa mogu da imaju i grejanja, mogu da imaju čuda. Nije to malo, ali treba stvoriti uslove ljudima. Mislim da turizam je kod nas na početku. Mi smo imali i ovo planinarsko društvo i sada Zmaj sa Radana i oni su tu aktivni. Tako da preko turističke organizacije još iz mog prvog vremena formirali smo turističku organizaciju, jer bila nam je potrebna da,
turistička organizacija aplicira projektima u ministarstvu. Evo, mi sada, na primjer, za Bojničko leto, za druge manifestacije dobijemo podršku ministarstva, dobijemo 800 milijon dinara, tako da nas to, evo, ove godine smo imali, ja mislim, 6 dana, koliko je to trajalo. Prosto, ne možemo novac da odvojimo baš toliko, ali kad imamo sponzore, kad imamo pomoć države, zašto ne bismo 3 dana produžili program ili sa nekom pauzom, jer potrebno je našim ljudima ovde neka dešavanja da se druže, da izađu, da vide nešto, jer to kod nas nije sva, to kažem, na dohvat ruke kao u gradovima. Kako ste prošli u ovom određivanju maksimalnog broja radnih mesta po javnim upravama opština, bolji kako je prošli? Pa vidite, ja sam takve sreće ili nesreće da uvek me zadesi nešto što je nepopularno, nepovoljno za građane, za... Još u prvom mandatu smo imali tu problematiku, 2009. godine smo morali 16 ljudi da otpustamo, sada je to isto nas zadesilo i 2000, da kažem, ove godine 16. za 15. Mi smo došli na cifru prema tim, da kažem, kriterijumima, naša opština je dobila cifru od 142 upošljenika na celoj teritoriji. Mi smo imali obavezu da otpustimo 16 ljudi. U prvom navratu smo otpustili 12, zato što po zakonu o maksimalnom broju piše da nerazvijene opštine, gde smo se mi našli i sve to, imamo pravo na 25%. I sada računamo 16 radnika, 25%, to je 4 radnika. I mi smanjimo cifru na 146. Međutim, čim smo poslali izveštaj u ministarstvo, odmah su nas zvali i rekli, ljudi, imate 4 više. Pa čekaj, i mi odmah dajemo obrazloženje zašto je to 4 više. Ma da, kaže, ali ta 25% o kojima pričate, mi smo vam već uračunali u cifru od 142. Pa onda zakazuju novu skupštinu i onda ja dobijam prijave zašto nije bilo internog konkursa, a ne može da bude internog konkursa kada ti moraš cifru da smanjiš na 142. Nemaš koga gde da rasporediš. A sada se šta dešava? Sada imamo problem ne samo mi u Bojniku, nego na teritoriji cele Srbije. Direkcije kaže briši iz budžeta, ne može više budžet da finansira direkcije. Mi smo imali 9 upošljenika u direkciji. I sada gasimo direkciju, 9 ljudi je manje, ali zato druga preduzeća smo povećali, 3 ovamo, Dom kulture smo otvorili i mi smo našli prostora za ta 9 čoveka, interni oglasi biće preraspoređeni i to je to. Znači, zabrana je za zapošljavanje ljudi za stalno, a to su ljudi koji su za stalno, samo biće prebačeni i sada oni tamo opozicija priča u fazonu, mi ćemo da kažemo ljudima da se jave da konkurišu. Što to nije u redu, jer ne mogu da ispune uslov, oni će da konkurišu, ali potvrdu ne mogu da donesu da su u stalnom radu. Moraju da imaju potvrdu da ispunjavaju uslove konkursa. Ali čekajte, zar se to ne radi na internim konkursima, preraspodela ljudi, ne mogu, ne može niko sa strane da konkuriše, već ljudi koji su već u sistemu. Tako je. Vi ste me shvatili, ali opozicija i ona shvata, nego ne želi da pusti neku drugu priču. Tako, pa to je dokaz, potvrda da si u radnom odnosu i sada iz direkcije prilaziš u javno komunalno preduzeće. I koja bi vaša novogodišnja poruka bila građanima i građankama Bojnika? Pa vidite, poruka bi bila da videli su oni, nemam šta ja njima tu da se dokazujem i pokazujem, oni su videli vreme prvi put kad sam bio predsjednik, ikad nisam i evo sam sada ponovo tu. Taj odnos poverenja koji sam izgradio sa ljudima, mislim da i dan danas to stoji i siguran sam u to. Želim da im poručim malo više strpljenja, jer sve ovo što radimo ne možemo da uradimo, da kažem, za 5 minuta ili za 5 meseci. Sinoć sam gostovao u televiziji i jedna, da kažem, gledateljka me pitala: predsjedniče, vi ste obećali pre nove godine dovođenje banke u Bojnik. Vidite, sada tu moram da budem, da kažem, ne mogu da budem toliko precizan, jer vidite, ljudi kad čuju, oni me drže za reč. A ja sam sve odradio što je potrebno za banku i potpisao ugovor sa bankom Poštanskom štedionicom. I banka će doći, znači, u januar, evo, prva, da kažem, neka investicija koja će da bude prateća pored onih stolica za sportsku halu, bit će otvaranje banke u Bojniku, jer
rekli su mi da ne mogu od 20. Trebalo je do 20. decembra da bude sve to završeno, ali bilo je hladno, minus 5, minus 10 ono vreme, a mi smo tu spremni da asfaltiramo ovaj deo trotoara ispred i da postavimo onu rampu za invalide zbog bankomata i sve to. Ugovor je potpisan, rekli su mi sa početkom godine zbog tendera, sada se kaže sve to završava, isplaćujemo ove druge, te smo radili u drugim opštinama i gradovima, tako da ćemo krenuti, kaže, sa investicijom tamo, sa direktorom sam se čuo, sve to u redu. I to su stvari, da kažem, tehničke prirode. E, i sada kad ja kažem, i malo pre kada sam pričao o industrijskoj zoni, ja sam rekao, a ukoliko ne, mi moramo industrijsku zonu da stvorimo, a da li će fabrika tu biti sagrađena 2017. ili početkom 2018. do kraja 2018. Ne mogu da budem precizan, jer to ne zavisi od mene. Isto i kupovina ove, da kažem, fabrike. Čim bude raspisan tender, mi smo tu voljni, spremni da to odradimo, da kupimo i da izađemo sa, da kažem, našim stvarima, da dovedemo nekog investitora i da uposlimo ljude. Mislim da 2017. godina bit će bolja, siguran sam u to, sa investicijama. Svaka mesna zajednica dobit će uličnu rasvetu. U Bojniku svaka ulica već bit će završena sa tom kanalizacijom, asfaltiranje ulica, rasvetu da dobije svako selo. To je što se tiče infrastrukture, to ćemo da završimo, da više o tome ne pričamo. Rasveta. Samo redovno da plaćamo i da svako selo ima rasvetu i zdravu pijaću vodu. Kanalizaciju ne može da ima svako selo, jer imate u selo po 5-10 domaćinstva i da se radi kanalizacija, skupa investicija i sama država neće da stane da nam da podršku u tome. Jer vidite, poljske putove koje smo radili sada, 16 miliona nam je za ovu godinu, zato što prošle godine nismo završili neka 5 miliona, pa onda preneli za ovu godinu i sve se nakupilo. Naše učešće je 8 miliona, država daje 8 miliona. I sada ti moraš da planiraš i ta učešće da imaš. Moraš kontinuirano da uvek konkurišeš u ministarstvu, ne možeš sada ad hoc, ono, nekad doćeš, nekad nećeš, ne može. Svaki put što više konkurišeš, u prvo vreme sam došao od toga pola-pola, da je učešće opštine Bojnik bilo 20%, a ministarstvo je direkcije davalo 80%. Znači svake godine ti smanjuju učešće kad vide da si ozbiljan i da radiš kako treba. Mislim da je to neka poruka đaci, učenicima, eto i njima dajemo besplatne užine. Đacima, prvacima smo dali poklon čestitku od 3000 dinara za početak školske godine, stočarima, eto vidite, i poljoprivrednicima, opet neki podsticaj, sportistima, više para smo namenili za narednu godinu, gerontodomaćica broj, opet želim da se poveća, možda i za još nekoliko, vidjet ćemo kako prođemo sa konkursom kod ministarstva. Ovo što ste pomenuli za užinu, djacima, sva deca imaju užinu ili samo do određenog razreda besplatno? Od prvog do osmog razreda, znači 110 učenika u osnovnoj školi u Bojniku i 60 učenika u Kosančiću, to je cifra koja gledamo prema broju učenika, broju odeljenja, a kriterijumi su propisale škole, da li, mislim da je pre svega materijalna strana u pitanju najugroženija deca, pa onda... I ovo što ste govorili da ljudi prosto moraju da shvate da ne možete vi sad, govorili ste o kreiranju budžeta, koliko ljudi shvataju da se u stvari sada prave projektni budžeti, da ne možete vi u toku godine, kao sad mi hoćemo to da radimo, nego mora da se isplanira prosto. To je najveći problem bio, znači sve ono što želimo da uradimo, ja sam govorio načelnici financija kada smo pričali o budžetu i kada smo radili to, da ja kažem ovako narodnim rečnikom, želim 10 miliona da uložimo za asfaltiranje ulica. Ali ne želim da kažem kojih ulica. Ne kaže, mora da se kaže tačno koja ulica. I sada kada vi napišete u budžetu jedna ulica, druga, onda dođe, sad ovamo, kao, ili kad vide mašinu neku, kad krenemo da radimo u jedno selo, imali smo akcije i buldožer smo pustili po 2-3 sata tamo gde su uska grla, puteve čistilo, i oni čim misle da nikad više neće ta mašina da se vrati, pa daj i ovo, daj i ono, pa ne možemo mi sve te sate da ispucamo u jednu mestu zajedno, ako je 50 sati je angažovana mašina. Razumete? Ali ljudi prosto su, da kažem, tu nekako skeptični da misle, sad je došla prilika samo sad uraditi i nikad više. A nije tako.
I koliko ima inicijativa iz Bojnika, koliko su ljudi spremni da se sami angažuju kao formalne i neformalne grupe građana, da prave projekte, pa da onda sa možda idejom dođu u opštinu i kažu ajde, da li možemo nešto da radimo zajedno? Pa vidite, to su samo udruženja. I mi smo sada imali priliku da dva udruženja mladih iz Lapotinca i Donje Konjuvca, oni su imali neku akciju. Sređivanje nešto oko terena njihovih, čišćenje, postavljanje onih mreža iza golova, postavljanje neke rasvete, nešto oko onih krstova njihovi zalitije koje imaju u tim mesnim zajednicama, nešto su sređivali, ograde neke, i kažem vam da je projekat bio, onda imala i pri Dvorica je formirala udruženje, pa su farbali ograde neke, sređivali i oni to. Dobili su po 120, 150, 180 hiljada dinara i prosto rečeno, svi oni koji su zainteresovani da sami se pokrenu, mi smo tu, nekad je ranije bila ona neka akcija, jedan dinar vi sakupite, mi ćemo da vam damo jedan dinar, a ja im kažem, vi dajte jedan dinar, mi ćemo da vam damo pet dinara. Jer, znate zašto vam to govorim? Nije to sada da, ako treba za neki projekat 100 hiljada, pa građani skupili 20 hiljada, mi smo im dali 80. Daćemo im mi 180. Ali je poenta priče da kada nešto čovek sam izdvoji svog džepa i uloži, da više to vrednuje i čuva posle. A ne kao pić teren koji smo napravili dole, postavili sijelicu, ono, uništili, da kažem, 30%. To je ono što me vređa i što me nervira kao čoveka, kao građanina. Zašto mora to da se tako skrnavi, da kažem, a koliko je teško da se sagradi, a neko gleda to drugačije. Hvala vam puno na ovom razlogu. Hvala i vama što ste došli. Same investicije su doprinjele tome, jer vidite, ne možemo da radimo i da gradimo, da kažem, nove projekte. To prošli put na Skupštini pričao ljudima da kupovinom saniteta, samo jedan običan primer koji je koštao 4.400.000, mi smo dogovorili da damo ta 4.000.000. Tako da sada, kada obuhvatimo naš taj projekat koji je realno bio na 300.000.000, 290-300 miliona zavisi od prihoda i od tih poreza koji sada su, da kažemo, u decembru. Dva projekta koje su, znači, i za Srbiju, za Bojnik i za Bugarsku, međutim, mi smo u tom projektu vodeći partner. Tako da će sam novac ići preko našeg podračuna, a mi ćemo prosto...